četvrta knjiga Mojsijeva, glava deveta. Još reče gospod Mojsiju u pustinji Sinajskoj druge godine po izlasku njihovu iz zemlje Misirske prvoga meseca govoreći. Neka slave sinovi Izraeljevi pashu u određeno vreme. Četrnaestoga dana ovoga meseca uveče slavite je u određeno vreme po svim zakonima i po svim uredbama njezinim slavite je. I reče Mojsije sinovima Izraeljevim da slave pashu i slaviše pashu prvoga meseca četrnaestoga dana uveče u pustinji Sinajskoj, kako beše gospod zapovjedio Mojsiju, sve onako učiniše sinovi Izreljevi. A bijehu neki koji se oskvrniše o mrtvaca te ne mogahu slaviti pashe onaj dan. I dođoše isti dan pred Mojsija i pred Arona. I rekoše mu ljudi oni, mi smo nečisti od mrtvaca, zašto da nam nije slobodno prineti žrtvu gospodu u vreme zajedno sa sinovima Izraeljevim? A Mojsije im reče, stanite da čujem šta će zapovediti gospod za vas. A gospod reče Mojsiju govoreći, kaži sinovima Izraeljevim i reci, ko bi bio nečist od mrtvaca ili bi bio na daljnem putu između vas, između vašega natražja, neka slavi pashu gospodu. Drugoga meseca četrnaestoga dana uveče neka je slave s presnim hlebom i gorkim zeljem neka je jedu. Neka ne ostavljaju od nje ništa do jutra i kosti da joj ne prelome. Po svemu zakonu za pashu neka je slave. Ako je čist i nije na putu, pa bi propustio slaviti pashu da se istrebi duša ona iz naroda svojega, jer ne prinese gospodu žrtve na vreme, greh svoj neka nosi onaj čovek. I ako bi među vama živio stranac i slavio bi pasku gospodu po zakonu i uredbi za pasku neka je slavi. A zakon da vam je jednak i strancu i onome ko se rodio u zemlji. A u koji dan bi podignut šator, pokri oblak šator nad naslonom od svedočanstva, a uveče beše nad šatorom kao oganj do jutra. Tako beše jednako. Oblak ga zaklanjaše, ali noću beše kao oganj. I kad bi se oblak podigao iznad šatora, tada u sinovi izreljevi, a gdje bi stao oblak, onde se ustavljahu sinovi izreljevi. Po zapovesti gospodnju i u sinovi izreljevi i po zapovesti gospodnju i ustavljahu se. Dokle god stajaše oblak nad šatorom, oni stajahu u okolu. I kad oblak dugo stajaše nad šatorom, tada svršivahu sinovi Izraeljevi što treba svršivati gospodu i ne polažahu. I kad oblak beše nad šatorom malo dana, po zapovesti gospodnjoj stajahu u okolu i po zapovesti i polažahu. Kad bi pak oblak stajao od večera do jutra, a ujutro bi se podigao oblak, tada polažahu bilo danju ili noću. Kad bi se oblak podigao, oni polažahu. Ako li bi dva dana ili mjesec dana ili godinu oblak stajao nad šatorom, stajahu u okolu sinovi Izraeljevi i ne polažahu. A kako bi se podigao, oni polažahu. Po zapovesti gospodnju i stajahu u oko i po zapovesti gospodnju i polažahu i svršivahu što treba svršivati gospodu, kao što beše zapovedio gospod preko Mojsija.